a inače ih ima u ovom našem Nišu, zašto su tolike saobraćajne gužve, da li nam nešto nedostaje u infrastrukturi ili prosto smo kilavi vozači. O tome pričam između ostalog u nastavku sa mojim gostom, sa mnom u studiju Dalibor Stojanov, saobraćajni inženjer i profesor, ili tako, u srednjoj stručnoj školi. Sada su nastavnici, nisu profesori. Nastavnik saobraćajne grupe predmeta. Dobrodošli kod mene, evo prvi put ovde, jako mi je drago što zbog toga. Kakvi smo vozači, profesor? Vozači nismo tako loši. Mislim da je veći problem u nekim drugim stvarima. A koje su te stvari? Te stvari su navike u saobraćaju koje mi ukorenimo i tu pravimo sebi probleme. Infrastruktura je takva da mora da se menja. Vremenom je došlo do toga da se ona menjala u nekom pravcu. Evo, stvoreni su ti kružni tokovi dosta u Nišu. Koji su pomogli ili odmogli? Pomogli. Aha, dobro. Pomogli u nekim stvarima, u nekim stvarima su odmogli. Gde su pomogli? Pomogli su vozačima da nema toliko gužvi. Međutim, odmogli su kod pešaka, gde je opreznost vozača nad pešacima treba da bude veća. Jednostavno, vozači lakše dođu u konflikt sa pešacima, jer pešaci i stvari navike kreću oni da prelaze pešački prelaz. Međutim, vozači malo brže ulaze u te kružne tokove. Opet kažem, navike koje se javljaju kod vozača su opasne i tu treba težiti ka tome da se poštuje određena pravila u saobraćaju. To je smanjiti brzinu na prvom mestu i poštovati prvenstvo prolaza i na raskrsnicama i na kružnim tokovima. Pa to prvenstvo prolaza u kružnom tokovu nam malo nas buni, ili da? Pa buni neke vozače. Neki misle da su u pravu, misleći da su sigurni u to što znaju i što odrade u saobraćaju, ali dovoljan znak je kad vam neko trubi. Jednostavno, ta sirena je znak pitati sebe da li sam ja u pravu ili nisam u pravu. Puno vozača se u nekim situacijama misli da su u pravu, pa čak su u situaciji da se posvađaju sa vama, da to kroz prozor prođe baš onako srpski, što bi rekli. Ali jednostavno treba voditi računa da sam ja uvek u pravu. Treba pitati samog sebe i krenuti dalje. Vozači starije generacije, oni se lakše snalaze zato što su navikli na promene jednostavno i oni vide da mogu da se prilagode. Ali ima vozači starije generacije koji jednostavno misle... Oni nismo imali kružne tako. Ja znam kako se vozi tu i tako je bilo. Ranije se to definisalo i na drugi način. Kako znakovi u kružnom toku su bili drugačiji. Sada su sve trouglovi obrnuti nadole i jednostavno nailazak na nešto što je glavni tok, je li tako? E sada, u početku, kada su se pravili kružni tokovi, pravili su se iz principa ajmo da ulepšamo naše trgove. Tako su nastajali kružni tokovi na početku. To su bile sa bašticama i tako dalje, uređivan taj prostor. U velikim gradovima to je bio spektakl, jednostavno dočekati kružni tok. Kasnije je to bila neka druga faza gde se uvodilo pravilo da svako ko je u kružnom toku ima prvenstvo prolaza. E onda smo došli do treće faze, to je sada ovi moderni kružni tokovi, gde imamo taj trougao obrnuti, gde imamo difrakciju na svakoj raskrsnici, znači bolju preglednost oko tih radijusa krivina. Imamo veći taj radijus izlazne krivine, gde možemo da bolje posmatramo i bolje da vidimo i više vremena da imamo da se prebacimo iz trake u traku ako bi izašli iz tog kružnog toka. Sada su se razvijali ti od mini kružnih tokova preko do velikih gradskih kružnih tokova, pa i vangradskih velikih kružnih tokova. Tu su išli, recimo, radijusi da i mini kružni tokovi imaju 13 do 25 metara, pa su se produžavali do gradskih velikih do 45 metara, a onda smo išli do vangradskih preko 75 metara i tako dalje. Jednostavno, ti kružni tokovi su napravljeni da povećaju broj vozila koja će proći u jedinici vremena. To se zove protok saobraćaja. Dobro, ajde sad vi meni nešto da objasnite. Evo onaj u, recimo, ovde kod nas, u Dušanovoj ulici, bilo je strašne gužve, napravljen kružni tok kod tržnog centra, kod Dušanovog bazara. Ja nešto ne vidim da su manje gužve. Pa vidite, nisu manje gužve, ali su zadržavanja manja. Jednostavno, kad bi pogledali, brojali saobraćaj, videli bi da ranije, a brojanja kad bi uporedili, brže vozači prolaze kroz te raskrsnice nego ranije. Jeste se javljaju tu gužve? Javljali su na raskrsnicama. Ako se sećate, čekali smo mi na semafore dugo, dugo. Ali onda je došla situacija da imamo pomeranje
vozila, nemamo konstantno stajanje u mestu. Na taj način malo ekologija povećava svoj značaj, ali jednostavno sva infrastruktura koja je napravljena je pravljena za manje vozila. Jednostavno, grad se povećava. Tendencija za povećanjem, to jest uvećanjem infrastrukture, povećanjem tih saobraćajnih traka, to je, mora biti. Jednostavno, da li mi imamo to prostor? I to je i u velikim gradovima problem. Kako se to rešava? Pa zatvaraju se neki centralni delovi gde ne može da uđu vozila, gde ne mogu da se funkcionišu vozila. Posle napravi još veći haos, mislim. Pa nije, sa strane će biti više vozila koje će se parkirati, koje će doći do te centralne zone, pa će posle imati neke eko autobuse ili neka eko vozila koje će ulaziti u tim centralnim zonama i voziti te putnike. Ili ići pešaka, ili električne trotinete, ili šta. Ili bicikla, evo, već ima onda tako, bicikli, tako dalje. Sve je to nešto što bi bilo dobro da smanji čak i zagađenje u samoj centralnoj zoni, a jednostavno i da funkcionišu ljudi na poseban način. Ili su nam kružni tokovi, započeli ste priču o njima, su nam najveći problem u saobraćaju kružni tokovi? Pa nisu. Tu imamo dosta problema. Ako uzmemo s aspekta pešaka, tu su vozila. Ako uzmemo s aspekta vozača, autobus, recimo, oni imaju dosta problema, pogotovo sa tim kružnim tokovima. Sa tim manjim, jel? Sa manjim, mini kružnim tokovima. Rekli ste mi, jedan je u Jagodini mali, jel tako? Da, mislim da se vozači najviše žale na njemu. Na njega. Na njega se najviše žale, jer tu imaju mali radijus kretanja. I onda mora da prelaze s traku na traku. Jako im je teško, ali snalaze se jednostavno. Vozači su vični, je li tako? Onda, ako gledamo s aspekta vozača B kategorije automobila, oni prolaze koliko toliko, ali opet oni imaju problem pešake, gde malo povećaju brzinu, onda pešaci prave problem njima. A na svakom izlazu, mene je to se čudilo, na svakom izlazu. A da ne kažem motociklistima, oni su u problemu. Jednostavno, motociklisti, kad uzemo i putnička automobila i pešake, jednostavno, oni su u velikom problemu, ali to je saobraćaj. A nekako se čini da je njima najlakše. To je saobraćaj. Motociklistima. Jel da? Pa oni su vični malo, baš tako, ali da li je to sve po pravilu, da li može baš tako da se ide levo-desno, nije to baš, to je diskutabilno pitanje, nećemo o tome sada, jer ćemo otvoriti novu temu. Jel da? Dobro. Ali ja znam kada su, čini mi se da su među prvim kružnim tokovima bili oni kod na izlazu iz Niša, Ledena stena tamo, je li tako? Da, da. To su bili prvi i tu je bilo puno izletanja i udaranja. To je ono što sam vam pričao na samom početku. Navike ljudi. Navike se teško menjaju. Navike se teško menjaju. Neko navikne, uči, jednostavno doživi taj saobraćaj po mehanizmu. Tu sam prolazio, tu idem tako i to će biti u redu. Međutim, naiđe na taj kružni tok koji treba ga zaobići, je li tako? A nekad nije bio tu. A nekad nije bio tu. Onda problemi, naiđe većom brzinom, neočekivan kružni tok. E, šta je tu sad sporno? Signalizacija. Znači, signalizacija treba biti sve bolje i bolja, kako vertikalna, tako i horizontalna, a i to je problem u suštini i kod kružnih tokova. Ta signalizacija, mislim da će, kad bi bila bolja signalizacija kod kružnih tokova, bilo bi bolje i rasuđivanje kod ljudi. Jednostavno bi znali kako da se ponašaju u samom tom kružnom toku. Signalizacija treba uvek biti lepo iscrtana, da bude kvalitetno urađena i da se vidi, da bude vidjena. Da jednostavno vozač može da oseti potrebu da li treba da skrene s traku na traku ili da zadrži pravac kako bi nastavio kretanje u tom kružnom toku. Čak čini mi se da na zapadu ima i oni, kako se zove, kad ulazite u kružni tok, pa malo vas usporava. Trake za usporavanje, one zvučne trake, tako zvane. Da, one se upotrebljavaju u situaciji da se najavi neka opasnost ili nešto što treba povećati opreznost u samom saobraćaju. Treba toga biti. Sve to su elementi koji služe za usporavanje saobraćaja. Po neki put i jednostavno i smanjiti širinu saobraćajne trake dovodi do toga da vi psihički smanjujete brzinu. Znate kako, naiđete sa 80 na sat na širokoj traci od 3,5 metra, bude ti fino, komotno, međutim, ostane ta traka 3,5 metra. Ali vi šlafirate to i smanjite na nekih 2,75. To je već vizuelno oko samo pravi čoveku da uspori svoje kretanje, jer strah šta će se desiti. Šta vas čeka iza toga, tako je. To je dovoljno smanjenje gde će ljudi da reaguju. A to je cilj. Znači, ne samo kažnjavati. Lako je staviti radar, upaliti radar i kažnjavati ljude. Treba im nešto pomoći u smislu, ajmo da rešimo problem, pa onda da ide
kazna. Tako i onda kad nauče već, onda neće biti tolikih problema. Ono što sam htjela da vas pitam, vi ste završili u Novom Sadu, ali tako, ovaj saobraćajni fakultet. Pouzdano znam da se nekad, ajde vi ste mlađi, ali nekad da se ulica, kako se zove, Branka Miljkovića, izučavala kao primer katastrofa rešena saobraćajnice u gradu. Znači negativan primer, prosto Niška ulica je uzimana zato što je prava, zato što je dugačka, nije imala ni jedan semafor, puno ulica se ulivaju u nju i bilo je i puno... Da, poslije toga je sređivana i kod ulice, kod same škole napravljen semafor, što je pomoglo dosta da uspori saobraćaj. Ulice sada po meni ok, može da se vozi, može da se funkcioniš. Koliko je takvih u Nišu, ali primetite kad idete, kad se vozite? Dovoljni su vozači da posvjedoče koje ulice ne valjaju. Jednostavno to se osjeti. Osjeti se u vožnji, jednostavno ljudi primete, kažu šta je problem, stručnici su tu da reaguju. Meni je krivo što ne mogu u svakom domenu stručnici da kažu svoje mišljenje, da to mišljenje bude uvaženo. Ali čini mi se da saobraćajni inženjeri rešavaju kako će da izgleda saobraćaj u Nišu. Tako ili nije tako? Nije baš tako. Tako bi trebalo da bude. Nije baš tako, dobro. Tako bi trebalo da bude. Ja se nadam da je tako, ali ne bi rekao po rešenjima koja su nastala, ne bi rekao da je to svaki saobraćajni inženjer overio i rekao da je to tako, da bi tako treba da bude. Jer imamo situacije gde trebalo bi da se izmeni dosta stvari da bi to išlo bolje. Gde, na primjer? To, na primjer, eto, konkretno, eto, Jagodin Mala. Taj kružni tok bi trebalo da bude veći, sigurno veći. Je li moguće to sad izmeniti? Pa... On je skoro rađen, kad je rađen? Vidite kako, sve je moguće, ali to iziskuje velike financije. Recimo, Jagodin Mali, to iz jedne trake idemo na dve, ili iz dve na jednu Knjaževačku spajamo sa Jagodin Malom. To je malo isto diskutabilno. Plan je da se radi Knjaževačka. Ja se nadam da hoće. I kada to bude urađeno? I tu će biti puno kružnih tokova kako se planira. Valjda će biti to bolje rešenje nego sada. Opet i ta Knjaževačka je pravac gde mogu da se razviju veće brzine. I sami smo svedoci zadnje dve saobraćajne nezgode koje su bile na Knjaževačkoj bile su isto loše. Mislim, te nezgode su bile sa posljedicama. Sva sreća, nisu bile smrtne posljedice, ali eto, dešavaju se. Da li se uopšte pitaju inženjeri saobraćajni kada ste... Pa pitaju se, tako da ne, pa moraju. Kažu da je i sada isto problem što je poginuo čovek, onda, kako se zove taj bulevar, Kvantaš, izlazi iz Kvantaša kod Stop Shop. Da, prema Niškoj banji. Da, da, da. Kažu da je tu jako loše urađeno i da je to možda razlog što... Pa nije loše urađeno to po meni. To je ipak problem gde ljudi treba da malo budu svesni da tu se razviju veće brzine. Da ne možemo mi svuda da pređemo ulicu i da nismo mi Bogom dani. Jednostavno, treba da postoji rešenje. Neko će da kaže, recimo na bulevaru podignuta ona ograda koja je bila od sada od metala, neko će da kaže da je to loše rešenje po meni, neki put i to je dobro rešenje, zato što smo bili takvi bahati da smo prelazili svuda da stignemo. Ali možda će to nešto dovesti u red, pa ćemo možda kroz koju godinu skinuti to, pa će biti možda reda, navike, da ne prelazimo svuda da hoćemo. Dovoljno je samo da stanemo na raskrsnici i pogledamo da li neko prelazi na crveno ili ne, baš na tom bulevaru. Vidjet ćete da jeste, da prelaze ljudi na crvenom svetlu, da jednostavno svi negde žurimo, svi negde jurimo. Evo, ja priznam, ja ponekad pretrčem. Priznam, stvarno, ne mogu da kažem da ne. I rekla sam vam, ne znam da li, kad ste vozač, nerviraju vas pešaci, kad ste pešak, nerviraju vas vozači. Zapravo smo svi netrpljivi. Živa stvar, živa stvar. Kažu, Palilula, gradska opština Palilula, znam da je htela, ne znam šta su umeđu vremenu desim, da pokrene inicijativu da se drugačije reši saobraćaj. Kažu da je Palilula ogromne su gužve i da su uzane ulice i da tu nešto nije kako treba. Prvi deo Niša koji je nastao, to je oko Palule. I tu su bile male ulice, jednostavno. Potreba za saobraćajem, povećavali su oni koliko su mogli. Došli smo u situaciju da ne možemo više od toga. A znači, treba rušiti nešto, treba sređivati, treba izgraditi veće. Sad tu je pruga koja će se izmestiti, pa će možda napraviti neki, tu da se napravi neki bulevar koji će to nešto spojiti, napraviti, ali o tom potom. To je pitanje, da li će i kada će. To su sve projekte koji možda su već napravljene, kojih ja nisam vidio, ali možda ima nečega tu da se već radilo na tome, ali
bit ćemo svedoci toga. Ove jednosmerne, dvosmerne menjaju. Moju ulicu su 100 puta. Te je dvosmerna, pa je onda jednosmerna, pa je kroz 3 dana dvosmerna, 9. brigade, pa onda ponovo. Jednosmerna sada je. I da li je bilo problema? Pretpostavljam da jeste. Vozača koji su ulazili u kontrasmeru i tako dalje. Više ne znaš kog dana je dvosmerna, kog je jednosmerna. A vidite, opet navika. Treba izmene u saobraćaju. Zašto ne? Ali nemojte nikada da teramo ljude da voze po automatizmu. Dobra je promjena. Automatizam pravi situaciju da napravimo problem. Imalo je vozača gde su recimo vozili, ajmo za, pričamo o autobusima, vozili autobus ljudi, sad pređu u double decker. I sad zaborave svoju visinu, jednostavno naprave problem. Zašto? Po automatizmu vozi jednu liniju, naiđe na nadvožnjak i eto problema. Mislim, tu ima još primjera koji bi mogli da se daju vezano za to da je automatizam pravi probleme u saobraćaju. Jednostavno, čovjek se zamisli, prolazi tu svaki dan, zna isto sve bulevar, pravo, sve super, ali nije planirao da će ono dete da mu izleti lopte i da pretrči ulicu i da tu nastane problem. I on jednostavno zamišljen u celoj toj priči dolazi do problema. Pa unosimo probleme u automobilu, to je, rekli, kazali ste mi da je to jedan od velikih problema. Da, pa i zona škola isto je veliki problem. Zašto? Zato što ne poštujemo zone škola. Nije džabe postavljen taj znak zona škole, nije džabe to sve napravljeno zato što treba manja brzina. Sa brzinom od 30 km/h dosta možemo bolje da reagujemo nego sa brzinom od 40 km/h. Ja mislim da jeste obavezna 30, jel? Jeste, maksimalna brzina. Čak i učenici kada polažu vozački ispit, ko pređe 30 km/h, odmah je oboren što se tiče vozačkog ispita. Znači, nije položio vozački ispit. To su neke stvari koje mi kao stručnici moramo da poštujemo, moramo da cenimo. Jednostavno, čuvati svačiji život u saobraćaju mnogo znači. Tako je, i ovo je lepo. Ajde da poentiramo ovim. Samo da vas pitam, vozač ste normalno. Vi kako ulazite u automobil? Se vama desi da nekad po automatizmu vozite i da se zamislite? Znate kako, mi živimo u takvom vremenu da se desi neki put da se zamislimo. Kako da ne desi neki put, ne vidiš nešto, mrtav ugao i tako dalje. Svako se to desi. Ja sam vozač od 99. godine, tako da bilo je situacija. Naravno, treba reagovati smirene glave, pravilno i bit će sve u redu. E, sada neki put se desi da drugi reaguju, pa neki put i vozač koji zna da vozi strada od onog ko je napravio grešku. Da, tako je, tako je. Nažalost, ali to je opet, kažem, saobraćaj. Dok ne dođemo u situaciju da će da budu tu smart trake, da će neko da nas drugi vozi, autopilot ili da bude kao zvezdani stazama teleportovanje, onda će biti sve bolje i bolje. Ne, ja više imam poverenje da vam kažem u ljude nego u te autopilote. Da, ali subjektivni onaj osjećaj koji se javlja je jako bitan. Mnogo hvala što ste danas bili moj gost. Ja se nadam da vas konsultuju, vas saobraćajne inženjere kada projektuju ulice, da to nisu samo građevinci, pa kako ispadne, nego da vas konsultuju i da nam što bolji bude rešen saobraćaj u Nišu, u nastavku. Hvala vam puno, zaista. Hvala vam.